prazno, a vi odgovorite na anketno pitanje zašto, ko vozi traktor da je sedište prazno, i dobit ćete, ako ste prvi, neki interesantan paketić. No, to su sve lepe stvari, interesantne, koliko su Nemci otišli napred, dakle, potpuno ludilo, traktor bez vozača. Sada govorimo o manje prijatnim stvarima. Sa mnom ovde gospodin Gazevoda i gospođa Milutinović, da kažemo, bivši savjetodavci u Srbiji. Da pređemo, da ne pričamo te uvodne stvari. Svi znaju šta se dešavalo, kako se dešavalo. Ono što mi vam postavimo kao pitanje, mi smo se dogovarali da dođete ovde da gostujete. Međutim, naravno, mi postavimo svakako pitanje ovde. Zašto savjetodavci, znamo da ste dobili otkaz, zašto savjetodavci ne bi trebali da dobiju otkaz? Ja mogu da dobijem otkaz, moje koleginice, kamermani koji ovo snimaju, svako u zemlji može da dobije otkaz. Šta je vaš argument zašto vi niste trebali da dobijete otkaz kao savjetodavci? Evo ovako, najpre da kažem da smo mi... Gospodine Gazivoda, samo da prestane. Hvala najljepše. Dakle, moram da kažem da smo mi, asistenti savjetodavci bivši, diplomirani inženjeri, dobili otkaz i da smo u stvari žrtva politike pojedinih ljudi ove vlasti. To je a koja je vlast? Ovo je sada mi ne volimo da govorimo o policiji. Ne, a čekajte, a šta je bilo sa onom prošlom vlasti? Ne, dozvolite mi samo da završim, molim vas. Dakle, nas su okvalifikovali da smo mi perjanica neke stranke, odnosno demokratske stranke, i to su pojedini ljudi iz ove vlasti rekli. Zato smo i dobili otkaz. I poenta svega ovoga jeste da mi zaista, niko od nas nije reprezent ničije politike bio, da smo mi pošteno radili naš posao i kao takvi želimo da nastavimo posao koji smo obavljali. Dobro, da kažem samo, vas nijedna stranka nije zaposlala, nego Republika Srbije. E, upravo je u tome poenta, dakle, država Srbija mada, nas... Mada ne smijem da je bilo i stranačkog zapošljavanja. Ne. E, tu grešite, gospodine, izvinite. Dobro, ne znam, ja pitam. Evo ovako, dakle, ovo je najpošteniji projekat u istoriji Srbije, naročito koji se tiče poljoprivrede, gde su ljudi radili test koji se sastojao iz tri dela. Jedan je bio test opšte kulture, jedan test znanja i treći test ličnosti. Svi koji su prošli su nastavili da rade, i to je priča koju svaki asistent savjetodavac može da potvrdi i svi ljudi u Srbiji. Najpošteniji projekat, koga je izmislio, ko stoji za njega, nas ne zanima, koja vlast nas ne zanima, ali država Srbija nama obećala da ćemo da radimo na projektu od 3 do 5 godina. Šta je poenta sledeće? Da smo mi, asistenti savjetodavci, ovde zasmetali možda pojedincima, pojedinim seljacima, odnosno tajkunima, odnosno svima onima koji su nepošteno radili. Jer mi smo na terenu otkrili da je 12,5 miliona evra godišnje odlazilo, i to kada su u pitanju subvencije po hektaru, na zemljišta koja su zaparoležena, na fiktivna domaćinstva i tako dalje. To je tačno, to je sve tačno. To smo mi otkrili. Eto način na koji država Srbija može nas da finansira. I drugo, evo sada da se vratimo na sledeću ovu situaciju, podele bonova, odnosno podele goriva u Srbiji i tako dalje. Dakle, u ovom momentu postoji jedna stvar koja ne piše u uredbi. To je da svaki seljak mora u trezoru da plati 1 dinar po litri trezoru. To nigde u uredbi ne piše. Kada se sabere sve, država Srbija je ove godine planirala da da 60.000 litara zemljoradnicima. Ako saberemo to, to je 60 miliona litara. To je 60 miliona dinara, odnosno prevedeno u evre 5,5 miliona evra. Zašto ne bi od tih 5,5 miliona evra to moglo da se iskoristi za naše upošljenje? To je jedna stvar. Ali, gospodine Gazivoda, pitanje zašto bi, a to pitanje postavljamo vašoj koleginici Snežani. Snežana, da li ste vi imali neku funkciju tamo na terenu? Bilo je priče ovakvih i onakvih, i da ljudi pomažu, savjetodavci, i da ti koji dođu savjetodavci znaju manje od poljoprivrednika jer nikad nisu radili taj posao, nisu bili u tom. Da li ste vi bili korisni? Da li vi mislite da ste vi korisni? Da, naravno, ja bih se zahvalila vama, mi prvi put imamo priliku javno da odgovorimo na te poluistine i neistine. Prvo, rekli su da su angažovani pripravnici. Prosek radnog staža svih agronoma koji su bili angažovani je 10 godina u struci. Neki od njih su radili, ja govorim za Čačak, odatle dolazim, u velikim firmama i na rukovodećim mestima, poput Takova, Čipsare. Te firme su ugašene.
oni su ostali nezaposleni, znači imali smo veoma dobro predznanje. Druga stvar, da se efekti našeg rada nisu videli. Ja smatram da su oni, da su osetili te efekte rada upravo poljoprivredni proizvođači, oni ljudi koji su trebali. Da, to ćemo mi pitati poljoprivredni trener. Reci nam samo što se tiče vašeg otpuštanja, kakav je taj ugovor, kako ste vi otpušteni, šta je tu interesantno? Otpušteni smo sa SMS porukom. Dakle, jedan SMS je bio. Molim? Ko je poslao taj SMS? SMS je poslao nekom iz ministarstva. To zaista mi ne ulazimo ko je poslao. Ali, na sastanku sa ministrom... Da se malo našalimo, možda vi niste otpušteni. Kada se otpuste SMS-om... Da, možda radimo, samo ne primamo plate. Samo da se vratim dakle, na sastanak. Znači, mi smo organizovali spontano protest ispred ministarstva. Da, bilo je 500 ljudi. Imali smo sastanak sa ministrom. Ministar nam je obećao da će deo ljudi da se vrati na posao. Zvaćemo ga u sledećoj emisiji, on nije tu, da ne pričamo sad bez njega, bit će, nadamo se, tu. Recite nam samo za kraj, vrlo brzo, pošto isteklo nam je vreme, šta vi predlažete? Mi predlažemo da se ipak dogovorimo sa ljudima koji su razumni u ovoj vlasti, da se dogovorimo da nastavimo naš projekat, u slučaju da ne, morat ćemo da pređemo na neke radikalnije mere, a to ćemo da obavestimo javnost u sledećem periodu. Dobro, mi vam želimo svu sreću za radikalnije mere. Pitanje je kako to može da funkcioniše. Pa evo, recimo, pisanje evropskim fondovima, pisanje pisama, gde ćemo da kažemo... Zašto su date pare. Tako, i zašto će da date. U svakom slučaju, mi, krajnja instanca ko bi trebalo da odluči ovim ljudima, ovde su naravno seljaci, poljoprivrednici. Ja mislim, vi ste izračunali 250 dinara je košta dnevno, ne... Mesečno. Mesečno. Sredstvo svakog poljoprivrednika u Srbiji. Pitanje je da li, znači to seljaci treba da odluče, da li se vi isplatite za te pare. Moramo da prekidamo, moramo. Ja sam na terenu, ponovo pitaju, žele da obrate kome, da se obrate, da pišu peticiju, da se mi vratimo. Dobro, to treba vidjeti kako i šta se dešava. U svakom slučaju, ostaje argument, ima i druga strana, ako ste korisni, zašto ne osnujete privatne savjetodavne službe, s druge strane, ako je Evropa dala pare, onda što se ne plaćate vi od tih para. Dosta je to komplikovano, ali nekog odgovora ima. Mi se zahvaljujemo što ste došli. Mi ćemo uvijek objaviti i mišljenje druge strane u sledećem emisiji Gostuje ministarstvo. Tako da hvala još jednom, pa vidjet ćemo šta će oni reći. Hvala, najlepše što ste imali razumevanja da nas saslušate. Posetili smo farmu svinja u Vrbasu. Vidjet ćemo nove hranilice koje su svakako u mnogome produktivnije od pređašnjeg načina tovljenja svinja.